formalno gledano, čisto retorički, sigurno će Kosovo biti prisutno u kampanji i to vrlo mnogo. Ali će očigledno Beograd biti zaokupljen pomalo više sobom, a i barem polovina političkih stranaka i verovatno i biračkog tela Srbije, znači plus minus neki procenat, je već posljednjih nedelja, rekao bih, pokazala da je sklona tome i to ono što prosto je, čak i da izbori nisu raspisani, to je nešto što se mora konstatovati, što jeste za neku vrstu, hajde krenemo, kritičkog komentara zavređuje. A to je da se jako brzo, evo da budem potpuno otvoren, ima dosta tačno onome što je rekao gospodin Nikolić, ali malo smo suviše brzo skinuli tu kosovsku crninu. Ja razumem tu tezu da sada se mora gledati budućnost, da život ide dalje i da treba gledati šta je neka najbolja strategija kako se mogu zaštiti interesi Srbije, države Srbije, Srba na Kosovu i naravno svih građana Srbije, tako kažemo ostatka Srbije. Ali tu prosto mora se imati nekog takta, nekog ukusa. Mislim da je deo... Da li je ta metafora sa crninom najbolja? Obično se crnina nosi za nekim koji je definitivno otišao. Pa sad nije bitno da je definitivno otišao, dogodilo se nešto tužno, neki tužan događaj. To je u tom smislu, govorimo o kosovskoj crnini. I kada vam neko, ne blizak, ali prosto rođak, dalji rođak, ode na ovaj onaj način, postoji neko vreme kada je razumljive tuge. Hoću da kažem da je valjda u strahu da ova tema Evrope, evropskih integracija ne bude skrajnuta na marginu. Suviše je, dakle, dobar deo, uključujući tu Narodnu demokratsku stranku, dobar deo naših političkih opcija je požurio da na jedan, evo to otvoreno kažem, dosta neukusan način ponovo vrati tu priču evrointegracijama, upravo u trenutku kad, kao što i sam gospodin Nikolić kaže, Evropska unija se na dosta brutalan, ružan način, vi ste upotrebili čak reći sraman način, odnosi prema Srbiji i prema građanima Srbije i prema srpskim interesima. Dakle, ja ne mislim da sada mi možemo da se samo zavučemo tako u mišju rupu i da tugujemo i da se ljutimo na ceo svet. Niko o tome ne govori. Ali prosto jedna vrsta normalne, razumljive državne reakcije koja mora biti i oštra. Tu je naša dilema. Kao da se u strahu, da se mi sada, ne izolujemo, onda propuštamo priliku da učimo nešto što bi svaka zemlja, svaki narod, to je poenta mog izlaganja, svaka zemlja, svaki narod na našem mestu učinili. Dakle, makar povućite ambasadore. Nisam rekao da moramo prekinuti diplomatske odnose, ali makar ih smanjiti na niži nivo. Preispitati odnose možda sa nekim zemljama koje su najrevnosnije, najagresivnije, tako da kažem, bile u podršci Kosova i Metohije. To je nešto što se mora učiniti. Inače, ako to nismo spremni, a ja se plašim, time završavam, iz izlaganja predsjednika nekih stranaka vladajuće koalicije i funkcionera vladajuće koalicije ili do danas, do juče vladajuće koalicije, kao da nije bilo te spremnosti da se išta učini. Onda bih ja prosto zaključio da je onda korektnija, poštenija pozicija jedne druge vanparlamentarne, odnosno parlamentarne stranke, ali izvan vladajuće koalicije, kao što je LDP, koja otvoreno kaže ne zameni nas Kosovo, idemo samo u Evropu i onda znamo na čemu smo. Ja ne razumem šta ovim uslovima znači politika i Kosovo i Evropa u trenutku kada nam Evropska unija, dakle, najbrutalnije oduzima deo teritorije i sve vodeće članice te Evropske unije priznaju tu nezavisnost. Dakle, ja priznajem da ne razumem